nel suo commentare. Da zora ne spavala. O, budi se zora. Možete samo da sanjate. Da maštate. Vidim pa je sramota bivše ljubavi iz realitije. To se mora da pustim, brate, rođe. Je da dobila. Zovite Zorana Filipe. Samo da ostavim djecu. Imam amneziju neko. Šajm se, to je bilo sinoć posle. Filipe, ustani. E, ajde, ustani kao neću. Ja sad kao nešto se pravdam ili šta već. O, nije ništa apsolutno bilo više od poljupca. Ako na to aludira ovaj snimak. Ne aludira snimak, ništa na snimku. Ne, na što, okej. Okay. Se vidi pomeranje neko. Okej, okay, pa vidi se pomeranje, ništa apsolutno nije bilo. Ove, Jacks me danas, Jacks me je danas sumnjivim tonom pitao šta je bilo sve. Ništa, apsolutno ništa nije bilo više od poljica. Ovaj. Samo ste namještali jorgan. To, da. Ladno je. Ima teško više vazduha pod jorganom. Da. Kako? Više vazduha ima pod jorganom. Da, da, sigurno. Posebno koji Filip ima gasove. Šta je bilo, Filipe, tu? Ništa, ljubili se samo. Pa rekao bi ja naš divoj kažem se. Sigurno. On je pričao sve što je radio u prošlim realitijama, ovo je otvoren. Inače, sad malo smoren. Nešto. Ja sam malo u downu, tako da sam manje pričljiv, ali eto. Ja sam, ukoliko se sećam, Fiša se nije izjašnjavao dok ženska strana nije priznala. Tako je bilo. Pa nisam ja teo njih da kanalim. Bila sam prisutna. Ove, i u tom prošlom. Pa neću njih da kanalim. Apsolutno mislim da sam ja dokazala ovdje da sam apsolutno iskreno, tako da, iako bude, ja sam već pričala. Ja sam štitio džentlmen. Ja sam već pričala. Kako ste se držali za ruke ispod jorgana? Ja sam već pričala. To mi, ja sam jednu trenutku čak izbacila ruke gore kako bi se videlo da... Ujebno. Možda se predala. Da, već sam ovaj pričala o tome i sa ostalim batali se za leđa. Kako bi reagovala možda što se tiče odnosa u realitiju. Pa za Sisi je nije držao sigurno. To mi se neće desiti, apsolutno znam šta radi. Pa ozbiljno. Mogu je da je držiš za ramen ili za leđa. Šta? Malo. Ljubili se ništa. Tako je to to. Specijalno. Nešto čisto vide, razjasnite gledaocima, pošto nije samo bilo pomjeranje u delu lica, nego u predelu... Sljedeći reality prvi bi organizirao. Pa čisto da vas pitamo da vi objasnite ništa. Mi... Deco, van vode se sredine poklapaju, ostalo je nema. Da, nisu Bore i Maca. I Bore i Rudar. Ja sam najpopularnija devojka na Balkanu. Apsolutno ništa nije bilo. Apsolutno ništa nije bilo. Ja želim imati nekoga. To je seksik. Ne želim da se pravno izgleda kako izgleda. Ti pušiš po WC-ima, ne, serio. Evo, ja ću volio bi ti da ti ga pokuši pići. Kako dvoje mladi ljudi, kad upati strast, ne biraju ni vrijeme, ni mjesto, šta će da uradi. Ovo je slobodno, oboje su slobodni, rade, ljube se, to je njihov interesna. Možda su u tom momentu poželili to, sad to ne žele, ali poziv Ane Marije govori sve da je nešto bilo. Da nešto nije bilo, ne bi zvala. A opet kažem, podržavamo, oni su mladi momci, ne rade šta hoće. Ima pravo da rade šta hoće, a mislim da je ovo je avantura, ovo nije nikakva veza, zato što jednostavno... To je čemu oni... već nešto drugo, pa to je pravljen neke priče i to je to. To je njihova priča, ja tako. Ja pogledam tako, ništa ni bilo, ja ne želim nikom da se pravda mogu u kući. Ja pričam narodu, ja sam rekla narodu, Saško, nemam potrebe da ulazimo u bilo kakvu konverzaciju sa tobom.
bilo. Ništa nije bilo više od poljuba. Ako neko bude bilo jedna totalna ispredna osoba, reći ću ništa nije bilo i to je to. Dobro, ja bih samo da kažem apropo toga da je ovo pravljenje priče, da niko ne pravi nikakvu priču, nego vi sami dajete povod svojim postupcima i sobstvenim ponašanjem. Pravimo priču. Apsolutno i to komentar. Ne pravimo priču, nego komentarišemo. Ali ovo je bio pomeni blagi, lagani peting sa bez noša sa policom. Ne, ljubo ti se, ja se ne ljubim. Bez noša, ja. Ja sam totalno smirena, brate. Nemam problem sa tim. Da, jesam. To je lagano. Pa nema šta da kažem. Pa si bila s Baretom ili nisi? Šta, šta, da li si? Pa ti kažeš da, jesi se jebala s Baretom? Nisam. Ne, nisi ti rekla, jesi i Barem. Pa ne mogu da ako se pokrenem preko glave, šta radi? Dobro, ti nisi ona mi rekla. Kad si na Stebrici, ja rekao, trepni dva put za da, jednom za ne i to ovako. Ma daj, to sam ja tebi trepnula. Pardon, ovdje su svi parovi. Ovdje su svi parovi bili ispod Jorgana. Ako se zabiješ ispod Jorgana... Da, eto, a Nena je devojka koja je bila u situaciji da se komentariše da li ona imala seks sa Banetom. Nisam se uključila u to jer sam znala da ću možda nekad doći u ovu situaciju. Teodora je ta koja je isto bila uključena u to. Sara, mnoge devojke su bila u situaciji da se komentariše da li su ona imala seks u realitiju. Ne, bilo je sve da čujemo, samo mene. Nisam Nenu nije želela da komentariše, a mene je isto. Komentarisala, ja sam tada bila bukvalno... Nije nebitno, ne želim sada da se objašnjamo oko toga. Svaka devojka je ovdje, barem jednom došla tu situaciju, se komentariši da li je imala seks ovdje ili nije. Da, apsolutno, nemam problem sa tim. To je to, čak sam kada je Teodora bila u toj situaciji, to je prirodna stvar. Luna ima dečka, znači to je njen dečko, to je osoba s kojom provodi, to je najnormalnija, najprirodnija stvar. To što smo mi ovdje, to je već nešto drugo. To je to. Sve ovo za mene sasvim normalno, ali pitanje sljedeće. Kako će neko reagovati u budućem vremenu ako vidi nekoga ispod Jorgana, a nije iz ove priče? Kako će, na primjer, biti sada da vidi neko ovdje damu, neki drugi muž, neki drugi dečko na klipu ispod Jorgana? To je poenta cijela, zato pazite malo ko radite, pazite s kim radite. To je cijela poenta, znači za buduća vremena. Ja ne bih lišao volio da neko ovo je bliže. Niko nije rekao da ovdje ima ne bilo što nenormalno. Ja kad sam slišao kažem da ovo nije bio seks. Ja sam rekao. Ovo je blagi petik bez pološaja. Ma, neko sam zaključio sa poljubom. Dodir leđa u leđa, pesma. Leđa. Idemo na sljedeći prilog. Idemo se.